Za Srbiju je neprihvatljiv predlog Francuske i Nemačke koje traže saglasnost naše zemlje za prijem takozvane države Kosovo u Ujedinjene nacije. Za uzvrat nude brzi ulazak u Evropsku uniju i ekonomsku korist. Predsjednik je juče otkrio i da su Amerikanci i Britanci 1999. godine tražili od Mađarske da kopnenim putem napadne Srbiju. Najavio je i novčanu pomoć mladima, rast penzija i velika ulaganja u infrastrukturu, vojsku, energetiku. O najvažnijim porukama razgovaramo sa profesorom Filozofskog fakulteta u Beogradu, Vladimirom Vuletićem. Dobar dan, dobrodošli. Hvala vam što ste ovde ovoga jutra. Evo, mi smo malo pričali o tim nekim najvažnijim porukama, pa evo, vi kao sociolog i kao neko ko veoma prati dešavanja u našoj zemlji, kako ste videli jučerašnju predsjednikovu konferenciju? Zaista je osetljiv trenutak i u svetu pogotovo. Pa kako je vama to sve izgledalo? Govorio je i o političkim, ali i o ekonomskim, finansijskim, energetskim i svim ostalim prilikama u našoj zemlji i planovima. Teško je ukratko to sve opisati zato što je bilo mnoštvo tema koje su bile logički razdeljene u celine i to je ono što je na neki način imponovalo i svako ko je hteo da razume kako nam je situacija mogla. Ali ono što, ako bi trebalo u jednoj rečenici da se kaže, to je sam početak i sam završetak obraćanja. Dakle, na početku je jasno rečeno šta se zapravo od nas očekuje kada je reč o Kosovu i Metohiji, a očekuje se zapravo da prestanemo da se angažujemo, da prestanemo da se borimo, da dopustimo naprosto da stvari idu svojim tokom. U zaključnom delu je rečeno da ćemo mi nastaviti da se borimo svim diplomatskim, svim pravnim sredstvima. Dakle, to je kada je o Kosovu i Metohiji reč. Ono što je bilo između toga tiče se zapravo naše pozicije u kojoj jesmo. I ako bismo opet u jednoj rečenici to mogli da sažmemo sada da malo se parafraziramo ono o čemu je svevremeno i Pašić govorio, spasa nam nema, propasti ne možemo. Drugim rečima, situacija je izuzetno teška, ali predsjednik nije ostavio prostora da to stvori paniku. Ukazao je, dakle, kada bi se sada uvele sankcije Srbiji, mogli bismo da izdržimo, dakle, još koliko vremena finansijski smo stabilni. Kada je reč o energetici, postoji, dakle, za narednih nekoliko meseci, dva meseca najmanje, prostor za preživljavanje, da tako kažemo, odnosno za normalno funkcionisanje, za preživljavanje nešto, jedna druga priča. I pored svega toga, dakle, postoji i prostor za ono što je država i do sada radila, a to je pre svega pomoć mladima i na taj način poruka da se o njima brine. Verujem, vezano i za ono što je jedan od naših problema, to je taj stalni odlazak mladih ljudi i ne samo mladih u inostranstvu. I to nije samo naš problem čitavog regiona. Dakle, u tom smislu je ono što smo imali prilike juče da čujemo bilo predočeno. I svako koga to interesuje mogao, dakle, da razume i onaj ko nema ni pet razreda osnovne škole i onaj ko ima fakultet, a one naravno koje to ne interesuje, oni su iz toga. Da. Je li neki zaključak da je teška situacija? Zaista jeste u svim zemljama, ali da mi radimo sve što je u našoj moći, da građani što manje osete tu krizu i da se preduzimaju određene mere i kad je reč o finansijama, i kad je reč o energetici, i kad je reč o snabdevanju hranom, i kad je reč o svim ostalim važnim temama za građane, da se to što lakše prebroti. Ukoliko ne bi bilo dodatnih pritisaka, situacija je takva da sa njom možemo da izađemo na kraj. Problem je, međutim, ono što rekao sam u samom početku, je na izvestan način nagoveštano. Mi ne znamo kako će stvari u tom smislu ići ukoliko se nastave pritisi. Ali, dakle, ne verbalni pritisi. Znate, verbalni pritisi nisu nešto što je poseban problem. Problem je kada se ti verbalni pritisi pretoče u praktične aktivnosti. Jednu pokaznu vežbu, uslovno bismo mogli da kažemo, vidjeli smo kada je reč o dotoku ruske nafte preko Jadranskog naftovoda. Zamislite sada situacije gde bi ta vrsta
ponašanja postala, da tako kažemo, neko opšte mesto. To bi onda predstavljao problem. Pokazalo se da u ovoj situaciji mi imamo rešenja za takve situacije, ali, opet kažem, setite se da je predsednik govorio o tome na koji način je vršen pritisak svojevremeno i na Orbana. Imali smo tada, moglo bi se reći čak na neki način i sreće, da su neki od značajnih svetskih lidera bili protiv toga. Zamislite situaciju u kojoj niko ne bi bio protiv toga ili ukoliko bi svi ćutali. Dakle, u tom smislu predsednik je govorio o situaciji kakva jeste, ali je ostavio prostora da svi razmišljamo i o tome kakve su sve situacije moguće. Ono što jeste ključna poruka, to je dakle da ćemo se mi svim sredstvima pravnim i diplomatskim boriti da sačuvamo ono što je naše. I to je, mislim, važna poruka ne samo građanima, važna je poruka pre svega i onima koji ove pritiske planiraju da nastave s ovim pritisima. Ja mislim da je predsednik možda govorio najotvorenije do sada, budući da je pomenuo i taj predlog Francuske i Nemačke i budući da je prvi put to i to rekao, ali kako je rekao, Orban se saglasio sa tim da on to iznese u javnost i sad pokušavam da se setim o čemu još, ali da, isto tako o odnosu prema Evropskoj uniji i prema sankcijama Rusiji? Pa, mislim da postoji jedan kontinuitet i doslednost. Dakle, sada, da li je to najotvorenije? Verovatno najotvorenije kada je reč o tome da sam rekao da su juče njegove poruke mogli da razumeju oni koji nemaju, da tako kažemo, političkog iskustva. Ali ako pratite te poruke unazad, ne znam ja koliko, mogli ste da vidite da oni koji se naravno čitaju političke poruke su iste te stave mogli i ranije da pripadaju. Dakle, u tom smislu nije bilo nekih zaokreta, ali je javnosti celokupnoj dato do znanja. Ono što je još bila, da tako kažemo, juče karakteristika jučerašnjeg govora, to je da je on bio izuzetno odmeren i u tom smislu, dakle, nije bilo, ne znam ja, neke vrste nervoze koja bi se možda i mogla ranije prepoznati kada su ove prve naznake ovakvog kursa Evropske unije. Dakle, na neki način sada smo svesni situacije i to je ono što je recimo juče bilo, što je imponovalo na izvestan način. Dakle, da niste imali bilo kakvu vrstu nervoze. Čak i kada je reč o suočavanju sa onome što su praktični koraci, kao što je recimo bio ovaj koji je učinio Hrvatska. Da, imamo, osim tih političkih poruka koje su svakako važne, nekako sa tim se počelo, sa tim se i završilo, a umeđu vremenu predsjednik je govorio, kao što ste rekli, u nekoliko celina o finansijska stabilnost, energetska stabilnost, životne namirnice, zaštita životnog standarda, novi investicioni ciklus i to su sve neke poruke koje mislite li da je važno da građani u ovom trenutku čuju te poruke, da vide taj plan da postoji i dalje, da se od njega nije odustalo, da će se i dalje ulagati, da će se i dalje pomagati ljudima i da će rasti plate i penzije, što nije beznačajno u ovom trenutku pogotovo. Apsolutno je važno. Imali ste, dakle, ranije situacije gde je predsednik racionalno upozoravao na ono što se na kraju krajeva dešavalo, ali naravno, kada to predočite ljudima, onda to stvara neku vrstu gotovo i panike, jel? Ovoga puta je bila potpuno jasna poruka, dakle, šta je sve moguće, ali da nema zapravo nikakvog razloga za bilo kakvu paniku, da kada je reč čak i o ovim stvarima kao što je gorivo, gaz, da zapravo tu nema nikakvog razloga za bilo kakvu vrstu. Ako i bude nekakvih pomeranja cena, one će biti minimalne. U svakom slučaju situacija je trenutno takva da stvari i da život normalno teče i ne samo normalno, nego zapravo imate i rast ovoga što su direktne strane investicije. Vidimo da je u posljednjih nekoliko mjeseci zapravo i došlo još direktnih stranih investicija i to upravo sa zapada.
Ono što je, međutim, po meni ključna stvar i ne znam koliko je, ako sada mogu sebi da dozvolim, da nešto što možda nije bilo toliko očigledno, ali što treba imati u vidu, to je situacija da ukoliko se ova vrsta pritiska nastavi, a verovatno hoće, vrsta pritiska koja će nas dovesti do možda suočavanja, dakle govorimo o Kosovu i Metohiji, sa možda čak i nekom vrstom sankcija. Ono što je danas naša pozicija i što je čini mnogo težom nego recimo 90. godine kada se poredi to, to je što ste vi 90. godine imali pod uslovima sankcija zapravo manje više očuvanu privrednu strukturu. Imali ste dakle preduzeća u javnoj, odnosno državnoj svojini. Međutim, od 5. oktobra na ovamo mi zapravo ona preduzeća koja su nešto vredela prodata su ona koja nisu imala tržišnu vrednost bez obzira što su imala eventualno upotrebnu su zapravo uništena. Tako da mi danas zapravo nemamo tu vrstu mogućnosti da se na neki način dugoročnije budemo samodovoljni. Naravno, u vreme globalizacije samodovoljnost je jako teško zamisliti, ali dakle nemamo tu unutrašnju samodovoljnost kada je reč o podršci koju bismo eventualno imali od nekih drugih značajnih sila u svetu. Ona naravno zavisi od našeg okruženja i to je ono što, ajde da kažemo, dugoročno predstavlja problem za politiku koju vodimo kada je reč o odnosu prema Kosovu i Metohiji i kada je reč o ovoj drugoj stvari koja je ostala sporna nakon, a to su dakle sankcije Rusije. Da. Mislite li da će se tu nešto promeniti? Kako ste vidjeli jučerašnju predsjednikovu izjavu, on jeste govorio o tome da mi nikome ništa ne dugujemo, ali da na neki način dugujemo sebi. I on je govorio o tome da mi sankcije ne uvodimo Rusiji samo zbog toga što je to i naš interes zbog gasa, zbog njihove podrške u Savjetu bezbednosti Ujedinjenih nacija, već pre svega zbog toga što smo mi dosledni poštovanju međunarodnog prava i što znamo šta su sankcije nama radile. Da, naša je pozicija, mislim, potpuno jasna. U tom smislu, juče je samo potvrđeno što je rekao. Dakle, naša je pozicija potpuno jasna. Ona je, i u tom smislu, kažem, nije se ona menjala. Niste vi imali juče nikakav zaokret. Dakle, imali ste potpuno jasnu poziciju i kada je reč o Kosovu i Metohiji i kada je reč o sankcijama Rusiji. Ali također treba imati u vidu da ne zavisi sve samo od nas. I to je ono na što je na izvestan način upozoreno. Dakle, mi dok god budemo mogli, dakle, dok god to ne bude cena koju moraju da plaćaju naši ljudi, naši građani, naravno da u tom smislu nećemo ništa da menjamo. Dakle, meni je potpuno jasno kakva je poruka bila i dakle, nije uopšte u pitanju naš stav, odnosno stav rukovodstva Srbije s tim u vezi, nego je samo pitanje da li će se stvari menjati kada je reč o međunarodnim pritiscima. Da. E sad kada pričamo o ovim opštim stvarima, odnosno o ovim ekonomskim temama koje su, čini mi se, možda i najvažnije, poruka je da novca imamo dovoljno za sada, da imamo dovoljno životnih namirnica, da nećemo imati problema sa energentima, ukoliko se nešto zaista sada strašno ne dogodi. Kako vidite, opet imamo malo, pre smo isto pričali o tome u predstavljanju štampe. Brojne kritike. Evo i sad smo čuli ova odluka za izradnju naftovoda je politička odluka. To je jedan naslov bio juče u medijima. Da li mislite da su te zamjerke nekako i licemerne kritike i da su zapravo svi srećni što ipak postoji nekakav plan i što vide da država vodi računa o svemu? Dakle, postoji jedan deo kritika koje zaista naprosto više i ne vredi komentarisati, a to je već ono što smo i navikli da na neki način šta god da radi vlast, deo opozicije će to kritikovati, okrenuti naopačke. Dakle, šta god da uradi. I to je nešto na što se zaista više i ne vredi obazirati. Ali ova kritika da je to politička odluka, pa naravno da je politička odluka, kao što i politička odluka Hrvatske da prekrši, da tako kažem, ono što je normalno poslovno ponašanje.
I u tom smislu, kako bih rekao, pa naravno da politički reagujete na situacije koje vam se dešavaju, koje mogu da ugroze vašu ekonomsku stabilnost. Dakle, ja ne vidim šta je tu i na bilo koji način problem. Jer opet, dakle, da ne bi se otišlo u jednu vrstu spina. Ono što ste vi imali kada je reč o dotoku nafte, bila je, dakle, jedna situacija gde je hrvatski premijer otprilike rekao mi vama zapravo ne dozvoljavamo da kupujete jeftiniju naftu. Dakle, jedna vrsta zavisti koja je naprosto proizašla i zapravo koja je uzrok toj vrsti političke odluke Zagreba, koja se kasnije pravdala time da je to stav evropski. Iako je svima bilo jasno, pogotovo, kažem, iz te prve njegove izjave, šta je zapravo iza svega. Dakle, jedan onako, rekao bih, zaista provincijalni stav, parohijalni. Bila je nekad jedna hrvatska serija Gruntovčani, znači, to je otprilike na tom nivou. I ne očekujete to na kraju krajeva od čovjeka koji ima ambicije da možda i na evropskom planu napravi nekakve iskorake. Ali, nažalost, to je naša situacija. Vi jednostavno takvu situaciju nemate šta ni da kažete. Možete samo da pokušate da racionalno odgovorite donošenjem određenih političkih odluka. I to je ono što je zapravo i urađeno. Na kraju će pre svega štete od toga imati naravno Srbija, koja će morati sada da investira, ali će šteta biti i na Hrvatskoj, ali to se pokazalo na ovim prostorima o posljednjih 30 godina, da smo sve što je ovdje rađeno u odnosima rađeno u korist sopstvene štete. Slične stvari kada je reč o odnosima sa kosovskim Albancima, gdje je također jedno dubinski problem koji donosi štetu svima u regionu. Ali, kako bih rekao, sa tim se suočavati i ne možete da čekate da se stvari dese, ne znam ja, da će ih promeniti neko od ozgo ili neko sa strane. Da, utisak je da je Hrvatska zaista to želela, o čemu ste pričali, budući da je on rekao šta smo mi ovdje korisne budale, tako nekoliko puta je to pomenuo, ne možete sediti na dve stolice, dođete ovdje, lepo vam je, imate deal sa Putinom, uzimate jeftinu naftu, pa neće moći. Poenta je u tome da je stav bio da se kroz gasovod ne može da ide povoljno. Dakle, mi smo sklopili aranžmane. Ne možete vi da ulazite sada u to kakve su aranžmane, koje sa kim. Dakle, nije uopšte sporno ako Srbija nije izuzeta iz evropskih sankcija. To je, dakle, jedna stvar. A sasvim je druga stvar kada vi zapravo insistirate na tome i, znate, to je ona politika da komši crkne krava. I opet govori, dakle, o toj jednoj zaista onako parohijalnosti, jednoj provincijalnosti koja naprosto je skupo koštala ovaj region i ovaj prostor i to je nešto na što morate naprosto da reagujete. I u tom smislu ja ne vidim, dakle, da je problem što je takva politička odluka doneta. A posebno s obzirom na to da je ona doneta u jednom širem kontekstu pitanja diverzifikacije. Tako da to je nešto što mislim da je važno. I vjerojatno će dugoročno ovaj potez Hrvatske najviše njima da šteti, ako pogledamo dugoročno, ukoliko se Srbija potpuno preorijentiše, ali to nas ne treba da zanima. Da interesuje. Pravo ste. Hvala mnogo na ovom razgovoru. Hvala vam.